Dobro veče. Vi gledate Srbiju na vezi, ja sam Milena Vujović. Svi se, verujem, sećamo priče o Jovanu Simiću, mladiću koji je prošle godine prodao kolekciju dresova koje je godinama sakupljao kako bi pomogao prikupljanju 300.000 evra za lečenje male Nađe Novaković. Nađa je sada zdrava devojčica, a o toku akcije i njenom lečenju snimljen je dokumentarni film Mora da ovo nije sve, koji je premijerno prikazan prošle nedelje u Sava centru. Tim povodom moji gosti večera su Jovan Simić, pokretač akcije, i Uroš Maksimović, reditelj filma. Dobro veče. Hvala vam što ste došli. Vama posebno da putovali ste iz Novog Sada u poslednjem trenutku. Ako se slažete, predlažem da prvo pogledamo trejler iz filma. Uvek. Vi shvatite da život vašeg deteta ima cenu, a koju vi nemate da platite. I to je nešto jezivo. Zaista jezivo. Aca i Angelina su došli u, pa ja kažem možda početkom aprila, da nam kažu da je neophodna hitna transplantacija koštane srži. Za roditelje deteta čiju bolest naša država ne prepoznaje, 300.000 evra je bukvalno nezamisliva suma. Ja sam još šokiran. Pa sam nekoliko puta brojao one nule, da nije 30.000, ali nije. Ovo je vrlo jasno stoji tačka posle dve nule. Kad je život deteta u pitanju, onda vam ne ostaje mnogo vremena za razmišljanje, nego idete napred i morate da uspete u tome što radite. Jovan me je pozvao, zakazao sastanak da ima jednu ideju kako da pomogne Nađi. Odelo ne čini čoveka, ali voljeni dres koji daš na aukciju i te kako čini. Još ako je dresova mnogo, i ako si ih skupljao godinama, i ako ti znače koliko znače jednom Jovanu Simiću, onda taj dres i onda taj čovek postaju simbol. U tom trenutku, ujutru, kada je vest puštena, taj naslov nije bio tačan. Ali taj naslov je u sebi sadržao moju veru da će do kraja dana taj naslov postati tačan. Nije bilo nekog ozbiljnog sistema ovde, samo sve negde vukla želja da se prosto pomogne, nađi da se stigne, da se ode na tu operaciju. Znači, jeziv je osjećaj mi, jeziv, znači, znaješ kakav je osjećaj. Ne verujem da pojedinac treba da se plaši jer ne postoji neki sistem, naprotiv. Baš kada ne postoji sistem, jedino što može da nas spasi je akcija pojedinca. Sa tim ljudima kaže, ej, dete nam je bolesno, dajte, molim vas. I onda nekom pošalje SMS, uplati, sutra zaboravi na to, ali to traje, to nije sad. Ta deca su tu, o njima treba pomoć. Mora da ovo nije sve, premijera u Sava centru. Je li ovo sve i kako ste prošli na premijeri? Kako ste zadovoljni, kako je bilo? Ajde, prvo ti rediti. Apsolutno smo prezadovoljni, čak nismo ni očekivali ekipa filma, pa ni Jovan, ja sam sve vreme bio s njim u komunikaciji, uopšte nismo očekivali toliki broj ljudi, pored svega što se dešavalo u tom trenutku, i stvarno neverovatan broj za dokumentarni film, koji je samostalno izlazio u Sava centru, hvala Sava centru koji je prepoznao uopšte to što smo mi hteli da uradimo. I reakcije su fenomenalne, jer reakcije apsolutno ja nisam očekivao, jer vi kada, prvo, pogotovo što je ovo moj debitantski film, vi kada čekate sud publike, to je nešto najteže što može da vam se desi i strah je nešto što prevladava. I u svakom slučaju, kada sam izlazio posle svega toga na scenu da pozdravim publiku i kada su svi krenuli da se pojavljuju i deca i na kraju Nađa i Jovan kad su izašli, publika je ustala, to je bilo neverovatno, prosto, stvarno, ja se nadam ne jednom doživljavam u životu, ali stvarno je ovo događaj neki koji se pamti, apsolutno. Rekli ste, uz sve okolnosti koje su se dešavale, vi ste imali mali peh, da tako kažem, jer je u to vreme bila sednica OEBS-a, pa ste tu negde bili malo. Da, ljudi su nas zvali da nisu mogli da pređu Gazelu, most je bio zatvoren skroz. Znači, imali su želju da dođu, ali prosto, recimo, desilo mi se to da je prišao dečak koji ima možda 16-17 godina, koji je došao sa dva drugara i da čestite kao hvala vam što smo gledali ovakav film i tako dalje. Mislim, to je stvarno da se neko prvo interesuje za tu priču, ali ona je jako teška. Ja znam da se ljudi teško odlučuju uopšte da... Ali kada vidite film i kada vidite da je on pun i sreće i tuge,
da, i vidite da tako jedna mlada osoba priđe vam i čestita, to je ipak nečemu vredelo. Svih tih godina i po dana što smo mi to radili, ja i ekipa moja, i to je stvarno satisfakcija za dalje. Jovane, kako ste se vi osjećali posle premijere uspešne? Neverovatno, to je stvarno, baš je bilo nabijeno emocijama. Tako da ja se isto iznenadio brojem ljudi koji su došli, bilo je znači blizu 2000 ljudi, i ono što mi je drago to je što ljudi su očekivali neki dokumentarac onako klasičan, znači da se, da eto samo svako sedi i da priča pa onda ide malo arhivskih snimaka, ali uopšte mi je tako, baš je film i iznenadio sve i jeste da je o jednoj tužnoj priči, ali sa jako srećnim krajem, i u filmu ima i smeha i tuge naravno, i ako smijem da kažem, Uroš napravio zaista dobar film, i to su rekli svi ljudi, to je ono što mi je u stvari drago, jer su izašli iz sale Sava centra, bukvalno, kažem, emocije neke koje ja ne mogu da objasnim ovako rečima. Mislim da ako ljudi budu imali prilike da vide film i dalje, da će oni da tek ta stvar... Ajde kad sada govorimo o filmu, kažite mi kako ste snimali film. Vi ste išli u Freiburg, jeste li znali šta može tamo da vas čeka? Da vam kažem, sve se to munjevito desilo. Ja kada sam dobio ideju, to je bilo par meseci pre samog snimanja, sam ja pričao sa Jovanom šta i kako, da li kako da priđem nađenim roditeljima, oni su tamo. Situacija je za njih vrlo teška, bila napeta pred prvu transplantaciju i sve to. Ali da vam kažem, ja kada sam poslao prvi mail, njeni Aca i Angelina, nađeni roditelji, su odmah su mi odgovorili i rekli, ok, Uroše, nije nikakav problem, oni prvo ne znaju ni ko sam ja, ni šta hoću, šta želim od tog filma, ali su donekle prepoznali tu emociju koju sam ja pokazao, i mi smo bukvalno za 7 dana krenuli u Freiburg. Naravno, oni su nam izašli u susret, sve je vezano, ali gledajte, ta klinika je možda jedna najbolja klinika na svetu za lečenje takvih retkih bolesti, i ne može svako da uđe tamo. Prvo to, druga stvar je što mi ne znamo da li možemo da priđemo nađi, koliko možemo da je priđemo. I mi smo krenuli na taj put prosto ne znajući šta će da nas čeka. Na kraju nas je sve to, i ono više od toga nas je dočekalo od onog što smo očekivali, da smo mi na kraju i ušli u tu kliniku, i pošto je načelnica klinike veliki fudbalski fan, ona je ugostila Jovana i nas kao ekipu, i nju smo uspeli da snimimo intervju s njom, i prilazili smo nađe, doduše ne više od 2 metra, morali smo nosimo maske, znači po nekim propisima je to moralo da bude, ali oni su tih 5 dana kog smo mi bili tamo prilagodili bukvalno život nama. Tako da to je jedno stvarno nestvarno iskustvo koje ja do sad nisam doživeo, i kada smo prvi put i videli nađe i njene roditelje tamo, vi u stvari vidite ljude koji su potpuno normalni, koji su jedni od nas, mislim, mi prosto, to je to, ali vi shvatite uvijek da se to dešava nekom tamo drugom, da se to neke druge stvari, ali prosto ja sam bio fasciniran kako oni vode taj život. I zaista, uz pomoć naših ljudi tamo u Freiburgu, koji su, da kažem, u dijaspori, to je neverovatno koju su oni pomoć imali. Da nije bilo tih ljudi, zaista je veliko pitanje šta bi se u stvari desilo. U kom smislu? U smislu da oni kad su došli tamo, vidite, nije sve u novcu. Znači, novac su oni prikupili, ali trebalo je negdje da se stanuje, trebalo je negdje i nađe da bude to sterilno, trebalo je sve. Znači, uslovi su trebali se prilagode. Ljudi koji njih ne znaju su se javili. Slaviša Radović, koga zaista mora pomenem, i cela njegova porodica tu je izašla u susret. Pozvali su nađene roditelje odmah i rekli, ljudi, imate našu kuću, slobodno dođite ovde, mi ne možemo drugačije vam pomognu, ali slobodno uđite, imate sve ovde kod nas. I to je, verujte, gledajte, to je neverovatno. To je čuvena srpska solidarnost i gostoprimstvo na delu. Jovane, kako ste se vi uopšte odlučili na ovakvu akciju, i kako se vama činio boravak u Freiburgu? Pa slučajno, zaista, to sam rekao, ovo je već više puta, sedeo sam za kompjuterom, jednostavno sam primetio sliku devojčice koja je slikana u dvorištu moje osnovne škole, i sad sam pročitao da je potrebno 300.000 evra, i rešio sam, eto, samo da onako skromno animiram ljude iz moje opštine, iz mog kraja, roditelje, ovi deci iz te škole, i da se svi skupimo, da ja prodam, eto, te moje dresove, da napravimo aukciju, da bude malo interesantnije i da prikupimo koliko toliko sredstava. Ja u filmu kažem da primio sam 20 do 30.000 dinara, tako nešto, ali posle jednog novinskog članka to je otišlo sve mnogo, mnogo dalje, i to je bukvalno postalo državno pitanje broj 1, kako poslati nađu na lečenje.
I u jako kratkom periodu, od jedno 7 dana, od kako se čula za akciju, skupilo se 300.000 evra, pa i više. Tako da je i za mene onako taj put u Freiburg bio pa onako malo potresno, zato što neko par meseci pre toga neko vam prolete slike one teške situacije i... Da, prva transplantacija nije bila uspešna, da, pa da, je druga... Da, transplantacija nije bila uspešna, ali druga je uspela svom srećom, tako da mi kad smo već bili tamo, nađe bilo, oporak je bio u toku, ali opet je bilo nekih nedoumica šta će biti, tako da, eto, sva sreća, oni su se vratili letos, nađe dete koje se vratilo svojim obavezama u školi. Da, to je apsolutno divno. Kako ste se vas dvojice u stvari upoznali i našli i došli na ideju da spojite te vaše aktivnosti? Mi se spletom nekih okolnosti znamo ceo život. Ali se, tačno naša majka se poznao, mi nismo bili u nekom mnogo velikom kontaktu. Ja nisam čak ni znao da se on bavi filmom, nego, eto, kad je prošla akcija i sve, on je mene pozvao i rekao da, eto, to bi trebalo da ostane zabeleženo u nekom smislu. Ja iskreno nisam imao neku veru u to, zato što nisam znao ni, ono, kako će to ispasti, da li on to zna da radi, ali... Eto, bukvalno u prosek kratkog perioda usledio sam njegov poziv, eto, pakuj se, idemo za Freiburg za 2 dana. I pokazalo se da zna da radi. Jeste li vi u stvari reditelj po profesiji? Nisam reditelj po profesiji. Ja sam studirao za film, mislim, montažu. Ali, znate šta, vi kada vidite tako neku priču i kada prosto ona vas nađe ili vi nju pronađete, nije uopšte bitno, ja prosto nisam sad mogao da sačekam nekog ko bi mogao da vidi tu priču i da kao sada je okej, ajde, ja ću da radim. Ne, ja sam prosto morao da uzmem staru svoju ruku, jer ja to želim da uradim i ja želim da se generalno u životu bavim filmom, koliko je to moguće ovde u Srbiji, ali ovo je prosto bilo nešto kao Jovana sam znao od ranije, znači znao sam ko je, šta je, naravno nismo se mi sad družili nešto da je to sada bitno i krucijalno prelomilo, ali kada sam ja vidio da je on dečak koji je, mislim, prosto običan momak koji je ustao i zakoračio taj stepenik koji mi svi bi želeli da zakoračimo, ja sam želeo to da uradim ovim filmom. I mislim, ja sam prezadovoljan, zaista, znači, ovo nije, obično sam samo kritičan, ali zaista sam prezadovoljan i posle reakcije ljudi u Sava centru, ja sam prosto, samo je to potvrdo, stigla je potvrda. Ja se nadam da će taj film sada da ima neki svoj život paralelni, nezavisno od mene, a to je da će da ide po festivalima u svetu i polako sada krećemo da se bavimo tom problematikom i evo nadamo se da već sledeće nedelje ili one naredne možemo da organizujemo neku projekciju u Novom Sadu, pošto se mnogo ljudi javilo iz Novog Sada. Ići ćete i na festivale, pretpostavljam. Tako je. Jovane, vi ste u jednom trenutku ostali bez posla, onda je Exit pomogao, zaposlio vas je, ali je i na drugi način stao iza vas, pa evo za sam kraj razgovora kažete mi na koji način to Exit učestvuje u celoj ovoj priči. Ljudi iz fondacije Exit festivala su čuli za ceo taj nemili događaj i posle još jedne akcije koju sam organizovao ove godine u maju, oni su se javili i jednostavno su rekli, ok, dečko, ti to znaš da radiš i ti bi trebao da nastaviš da se baviš time. Tako da ovi su mi ponudili jedan ugovor na godinu dana i sad zajedno spremamo isto neke akcije, što sportske, što i muzičkog tipa, ali planiramo da animiramo ljude kako u Srbiji, tako i globalno, kao i našu dijasporu, onako na malo širem nivou. Tako da ćemo eto da vidimo, ali mislim da možemo da uradimo stvarno super stvari. Odlično. Hvala vam što ste bili moji gosti i naši gosti. Ja se nadam da ćete imati još mnogo uspešnih akcija u budućnosti. Hvala. Verica Avgustakis, pravnica iz Čačka, već 20 godina sa suprugom Harijem i decom živi na grčkom ostrvu Krit. Nedavno je u Beogradu otvorila prvu i jedinu kreperiju, mesto gde se spremaju krepe. Sledi priča o bolu, ljubavi i krepi, slanoj ili slatkoj poslastici, samo nalik na palačinku. Evo priča je koleginice Lidije Radulović. Pre 20 godina otišla sam na Krit, uretimno sa mužem i sinom Markom. Počela je Verica Avgustakis svoju priču koju pred kamerom ne bi mogla da ponovi. Zato vam je ja uz njenu dozvolu prenosim. Bili smo goli, bosi i gladni, nastavlja Verica priču. Počela sam da radim sve i svašta. Zakupljala sam masline i u zlatarama prodavala nakit.
On, moj muž, je ili danima ležao, obespamećen, ili lomio sve oko sebe i sve u meni. Kako me je samo tukao. Sve u njemu spržila je droga. Ubila ga je igla. To je bio kraj jednog i početak drugog novog života. Verica je počela da radi u kreperiji Haris, čiji je vlasnik Hari Avgustakis bio njen prijatelj. Kasnije, prijatelj i suprug. Mnogo puta u životu sam pala. Hari je bio taj koji je dodao tu ruku da ustane. Volim te. Verica i Hari su tako jedno drugom ušli u život, život sa smislom. Imaju Marka, Veričinog sina iz prvog braka, koga je Hari usvojio, i čerke Marijanu i Floru. Na Kritu Verica i Hari Avgustakis posjeduju tri kreperije, mesto gde se prave slane i slatke poslastice krepe. Nedavno su otvorili prvu i jedinu kreperiju u Beogradu. Ovde sam otvorio kreperiju, jer sam želeo da pružim priliku ljudima da rade. U ostalom, Srbija je moja druga domovina. Želela sam da se približim Beogradu i ja i deca. Ja sam želela da se vratim, da pomognem našim ljudima, da im pokažem da možemo da budemo porodica i da radimo. U Srbiji strani ulagač nema podršku, ima mnogo papirologije, sporo se daju dozvole i već se pitam da li sam uradio pravu stvar kad sam ovde otvorio kreperiju. Šta je zapravo krepa? Šta je krepa? Palačinka? Nije. Tri vrste brašna, jaja, mleko, mnogo začina i... Mnogo ljubav. Eto, to je krepa čiji su ukus i miris u Beograd doneli Verica i Hari Avgustakis sa grčkog ostrava Krita. Gospođa Verica Avgustakis se, iako živi na Kipru, među prvima priključila humanitarnoj akciji programa za dijasporu ČEP za hendikep. A zaposleni u našoj kući su od grada Zrenjanina i Udruženja paraplegičara Banata dobila priznanje. Evo, to je ovo priznanje, ja ne znam ko može da ga pokaže. Mi se zahvaljujemo i nastavit ćemo sa našim humanitarnim radom, pre svega koleginica Lidija Radulovića i svi mi zajedno sa njom. Još 107 kilometara i četvoročlana ekspedicija Albanska Golgota 100 godina kasnije stići će na svoje odredište, ostrva Krf i Vido, na koja su se 1915. godine od 40.000 srpskih vojnika, koliko ih je krenulo u povlačenje pred Austro-Ugarskom, Nemačkom i Bugarskom vojskom, iskrcalo samo 8.000 vojnika. Dva Marka, Nemanja i Mitar, izabrali su najtežu rutu povlačenja od tri glavne. Krenuli su iz Pećke Patrijaršije preko Prokletija, kroz Crnu Goru i Albaniju, do Skadra i Drača, želeći da tako iskažu najiskrenije divljenje i odaju počast legendarnim precima na čijim ramenima i danas stojimo. Vođa ove ekspedicije uspeo je da nam se javi iz Skadra, gde su zastali da se odmore. Pozdrav za sve gledalce emisije Srbija na vezi. Marko Niković je ovde, javljam se iz Kadra. Naš četvorica koji smo krenuli pre 5 dana iz opštine Peći, tačnije iz Rogulske klisure, stigli smo posle 5 dana u Skadar. Puno se dočekao i prijatelj Stanko koji je krenuo jednim drugim krakom isto putevima Albanske Golgote 100 godina kasnije, a također moram da napomenem da ekipa iz Niša ide isto tim putem preko Podgorice ka Skadru. Ono što je bitno napomenuti, to je da ćemo mi napraviti jedan dan pauze ovde i posle toga idemo za Drač, od Drača direkt brodom na Krf, isto kao što je naša vojska radila pre 100 godina. Za sada ide sve kako treba, najviši prevoj nam je bio preko 2000 nadmorske visine, to je bilo nekih 4 cm snega. Posle toga smo spavali u severnim delovima Albanije, kroz razna, da kažem, sela i gudure severnih prokletija, južnih prokletija, što je izgleda stvarno fantastično i nama stvarno nije jasno kako su ti ljudi uspeli da to prođe pre 100 godina po jakom snegu i jako lošem vremenu, tako da eto, 100 godina kasnije, po prvi put neko će proći tim stopama i nadamo se da će nas vreme služiti i dalje.
Prodoran i prepoznatljiv vokal i verni čuvar starih, kvalitetnih pesama, Milica Milisavljević-Dugalić je naš gost večeras. Milice, dobro veče, hvala što ste došli. Hvala i vama što ste me pozvali, bolje vas našla i pozdrav svim vašim gledocima. Vi imate jedan veliki povod da večeras budete ovde sa nama, osim što lepo pevate. Vi ste, juče je bilo 30 godina od osvajanja nagrade Zlatni mikrofon PGPRTS-a. Da, tako? Tačno. Imali ste juče i promociju. Da. Moj novi album Filigrani s juga, koji se nalazi na svim velikim svetskim sajtovima, to je značajno za dijasporu i mogu da ga pronađu, da ga kupe, ako hoće čitavog, ako hoće samo pesmu. To je prva digitalna distribucija PGP-a RTS. Ja sam ponosna, naravno, jer sam ušla u anale samim tim, što je produkt takav. 50 godina je ono nešto što mene nosi od svog najranijeg djetinjstva, iz vrtića potpuno, a to je muzika. Muzika i istraživanje, u kom smislu? Svaki period mog života je nosio neku fazu. Fazu rock'n'rolla, fazu džeza, fazu soula, fazu svega čega nečega, da bih ja u jednom određenom momentu rekla: pa Milice, tvoja muzika je tradicionalna muzika, tvoje Kosovo i Metohija gde si rođen i gde živiš su plodonosni, blagodarni, zemlja, ljudi koji s ljubavlju nose sve u sebi, a iskazuju sva svoje osjećanja kroz šta? Kroz pesmu, kroz autohtoni govor i tekst koji čine samu suštinu života naroda na Kosovo i Metohiji koji... Naravno, istorijski znamo sve činjenice. Vi ste i sada jedan dobar deo svog života, da tako kažem, provodite upravo na Kosovu i Metohiji. Da, i dalje funkcionišem. Kad kažem funkcionišem, znači vozim se do Kosovske Mitrovice, radim u televiziji Most u Zvečanu, tamo sam muzički urednik, pa eto, ja sam jedna od srećnih koje mogu da svoj hobi i svoje profesionalno zanimanje spoje u jedno. A to je velika ljubav i energija prema muzici i onda se to tako osjeća na svim mojim snimcima, na CD-ima koji sam do sada izdala. Ranije, naravno, analogno, danas je sve to digitalno i eto, na svu moju sreću. Da se vratimo na promociju koja je juče održana. Kako je bilo na promociji? U muzičkoj kući Metropolis, to je Makedonska 21, nekada su se tu prodavala razno razne izdanja PGP-RTS-a, a sada je to jedan prostor koji je osmišljen za reklamu i za promociju. Promocija je bila, sad je, da li da budem skromna ili neskromna ili istinita da bude, kad vam kažem, to je bilo fenomenalno. Istinito, najbolje, da. Istinito je zato što je bilo fenomenalno, zašto? Zato što je bila dobra organizacija, što su bili svi srećni, zadovoljni, svi smo imali interakciju i oni koji su bili sa mnom i oni koji su bili oko mene, poznate ličnosti, od poznatih i od nepoznatih ličnosti, a meni dragi ljudi, moje kolege, moji prijatelji, svi oni sa kojima sarađujem, svi oni koje poznajem, toliki niz godina, jel? Eto, to je to. Šta ćete nam večeras pevati? U čemu ćemo večeras uživati? Na CD-u se nalazi 10 pesama tradicionalne muzike, ne samo Kosova i Metohije, nego i Južnog Balkana. Lepo je osmišljeno, sve to lepo nešto izgleda, to će gledoci moći da vide i da čuju. Da, ostali smo dužni da kažemo još i da na tom CD-u je učešće Lane Toković. Da, u stvaranju ovog CD-a je učestvovala gospođica Lana Toković sa 8 kompozicija ili melodija ili narodnih pesama, a sa 2 je Dejan Aksić, jedan divan čovek koji je kreativan i kada se čuje, to je šira dimenzija. U kom smislu? Znači, stare, lepe, sačuvane pesme, jer mi možemo samo govorom sačuvati pesmu sa kolena na koleno. Zapis može da nestane, ali ljudi nastavljaju da žive i nastavljaju da pevaju kao i ja. Tako je, sad ćete vam vi pevati, a pre nego što čujemo Milicu, poštovani gledalci, sutra sa vama u magazinu Srbija na vezi, Suzana Gvozdenović-Puzović sa zanimljivim temama i zanimljivim gostima. Pored ostalih, u susret televizijskom emitovanju filma Bez stepenika, protagonisti glavnih uloga Miodrag Krstović i Aleksandar Đurica govorit će o filmu u kojem je svoju poslednju glavnu rolu odigrao maestralni Vlastimir Đuza Stojiljković. Ostanite uz naš program, uživajte u ovoj muzici. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam, do gledanja.